kakvi su nam podaci? Ok, za podaci. Sve je napisao Kilče, 580 na 5. Sad u odnosu na prošlu godinu 20 manje. Gdje ćemo? Čuvanje, dakle, desna na kako ste? Ajde, Janče. Ovako, Janče, koji mu... Evo, mojno. Koliko, razumio sam da je tu 5 beba i da je jedna žena u pripremi. Da, i jedna u pripremi za porođaj. Toliko ima. Ima tu odstavi, samo još jedan. Od desetak beba imamo manje nego prošle godine, ali... Prošle godine je bila više nego 2015. Da idemo prvo godine. Da idemo prvo. Dobro, kupili smo se blizu 600. Pa, tu je. Blizu 600, s obzirom imamo i odim na stranu i tako, ali... Tako, smislo odim na stranu. Pa, žene rizične trudnoće koje su poslati porađale se ili u kliničkom centru u Nišu ili u Beogradu, sve zavisi od... Tako. Ali to nije veliki proces. Dobro. Evo, možemo... 400 je pilot. Da, u Pirot imamo 400, Poštilema Bela Palanka 60, Dimitrov Babušnica 53-52. Porađe. Pirot 400. Pirot 400. Dakle, koja je to tendencija u proteklih pa tri godine, četiri? Pa tu se negde krećemo, neka stabilna da, cifra, tu se kreće oko 600. Porađe, znači nešto. Za sada nije veliki pad porađe, s obzirom da dosta, kažem, ima i u jedna stranu koja se porađala, mi nemamo tu evidenciju koliko imamo porađaja van. Znači,